Zdravo dragi knjigoljupci, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Za početak morat ćete da istrpite ovo užasno osvjetljenje zato što sam ja zapala u postsajamsku hibernaciju i ustala u 3:30 posle podne jer sam se sa sajma vratila sinoć oko 11:30. I iskrena da budem, ukoliko ovo ne snimim sada, ovog videa neće biti do barem 5. novembra, jer sam sutra i preko sutra van Beograda, a ja sam najiskrenije veoma, veoma nestrpljiva da vam ispričam svoje utiske sa sajma i da vam pokažem moj sajamski ulov, koji je ulov u pravom smislu reči. Neću mnogo dužiti sa sajamskim utiscima zbog toga što mi je baterija na 15%, jer sam ištakala punjač iz telefona dok sam spavala. Zbog toga što bi pričanje svih utisaka detaljno potrajalo mnogo, mnogo dugo. Dakle, sveopšti utisci je da sam upoznala mnogo vas i da mi je to zapravo ulepšalo sajam i učinilo da ne poludim već na polovini. Imala sam neke od najprirodnijih upoznavanja na svetu i neka od tih upoznavanja su upoznavanja sa Rezedo Radom i Sadri Doing Things, koje su došle da se jave sa Baudelaireovim Albatrosom i sa Catch and Her Books. Znači, toliko smo se ispričale, toliko smo se izgrlile kao rod rođeni, kao da se vidimo milioniti put u životu, ne prvi put. I iskreno se nadam da ću imati priliku da se družim sa svima njima i van ovog sajma knjiga i van interneta. Upoznala sam još neke ljude iz izdavačkih kuća i sa Instagrama i svi su bili apsolutno divni. Zašto baš sada mora prolazi svako vozilo ikada, a ova ulica je apsolutno neprometna? A ne mogu zatvorim balkonska vrata jer ne mogu dišem. Na sajmu sam se iskreno ubila od posla. Glas mi je nepostojeći. Lice mi je buknulo od prljavštine i uvo mi se začepilo iz nekog razloga. Tako da ako se dernjam, izvinjavam se. Samim uslovima na vulkanu nisam prezadovoljna, ali nisam ni očekivala da budu savršeni. Što se tiče sljedeće godine, ne verujem da ću raditi na sajmu jer se nadam da ću u tom periodu imati posao. Ali ukoliko budem morala da radim na sajmu, ne verujem da ću raditi u vulkanu jer imam druge dve opcije koje su iz različitih uglova bolje nego vulkan. Svakako, oko sebe sam ove godine u vulkanu imala sjajnu ekipu. Imala sam malo veću odgovornost nego prošle godine jer sam bila zadužena za dobar deo štanda i 4 ljudi koji rade tu. I svi su mi mnogo, mnogo olakšali jer su bili pravi timski igrači, jer su sve naučili u prvih 5 sati rada na sajmu i jer su pre svega bili pravi drugari. Jako, jako, jako drago, jako mi je drago što sam sve njih upoznala i imala priliku da radim s njima. Sada bih želela da pređem na sajamski ulov, ali pre toga da se zahvalim Introvert Queen, koja je odnela sve 3 moje knjige Saše Edije Đorđevića na potpisivanje u Eurobook, jer ja nisam mogla da odem zato što sam sedela ispod pulta i preslagala sve knjige, jer mi ih nisu složili kako treba. U Janičaru imam personalizovanu posvetu u kojoj piše Jeleni od srca. U Ustaniku imam također personalizovanu posvetu koja kaže Jeleni da se podsjeti koliko je skupa sloboda. I Četnik mi je potpisan i kad mi je vraćen, kad sam krenula da vidim šta mi je napisano u knjigama, setila sam se da imam izuzetno glupu posvetu svog najboljeg druga koji obožava da mi piše glupe posvete u knjigama i iskreno se nadam da Saša nije pročitao tu posvetu. Dakle, ovo su bile moje knjige koje sam ja kupila pre sajma, ali sam naišla na izuzetno divnu osobu koja je radila na štandu Eurobooka i koja je odnela knjige na potpisivanje umjesto mene. Zatim, u izdavačkoj kući Vulkan sam kupila 2 knjige drugima. Za jednu sam, naravno, iskoristila 20% popusta koje sam šakom i kapom delila ljudima koje znam i koje volim.
koje smo mi zapravo dobili za neke druge svrhe, ali nema veze. I sami smo kupovali knjige na 20% popusta, jer ako već toliko radimo, da imamo bar neku korist od toga. Svojoj bratičini, nećaki, kako god vi to kažete, sam kupila Priče za laku noć za male buntovnice. Ona uskoro puni 6 godina i mislim da treba da ima ovakvu knjigu i da od malena uči kako je ipak nasuprot svim nedaćama lepo biti žena i kako su postojale neke sjajne žene na ovoj planeti Zemlji. Imala sam pravo da jednu knjigu na kraju sajma kupim na 50% popusta i odlučila sam da je kupim svom sestriću i u pitanju je 101 priča za laku noć. Sestra mi je rekla da mu kupim neke priče koje su veoma kratke i koje mogu se čitati u 5 minuta jer mu pažnja ne drži duže. A ove priče su veoma, veoma kratke. Kao što možete vidjeti, knjiga je lepo ilustrovana. Tu se nalaze neke poznate bajke koje su izuzetno skraćene, ali i neke priče za koje ja nikad u životu nisam čula, a prilično su ili jednostavno zanimljive ili edukativne. Tako da se nadam da će mom dragom malom sestriću pažnja da drži dovoljno da mu pročitaju barem svaku od ovih priča po jednom u nekom narednom vremenskom periodu. Mada svi znamo da će onda se zakače za jednu i da će jednu morati da mu čitaju iznova i iznova. Iako sam ovu knjigu uzela posljednji dan, predstavit ću sada zato što je također iz izdavačke kuće Vulkan i želim da završim sa Vulkanom. Imali smo pravo kao radnici da dobijemo jednu knjigu na poklon i moja želja je bila da dobijem knjigu Srp, ali od 13 knjiga na sajmu mi nismo mogli da nađemo ni jednu. Doduše, našla sam jednu, ali je bila oštećena i nisam imala apsolutno nikakvu nameru da uzmem oštećenu knjigu. Tako da sam se predomislila i uzela sam novo izdanje Zelene milje, zato što sam jako, jako dugo želela pročitam ovu knjigu, a ona je bila rasprodata. Naravno, čim sam ja stavila Zelenu milju na spisak i predala spisak, našli smo Srp, ali nema veze. Pošto se vraćam da radim u knjižaru od prvog, tako da ću moći da je uzmem na velikom popustu. Iskreno, ovo je Kingova knjiga koju se najviše radujem. I upravo sam se setila da uopšte nisam završila sa Vulkanom i da nisam završila sa Kingom, jer sam ja, dragi moji, na Škart štandu našla neoštećeno groblje kućnih ljubimaca koje ima žućkaste strane, što je meni skroz cool, i platila ga 40 dinara. Da, dakle, neoštećena knjiga Stephena Kinga za 40 dinara. Ja sam još u subotu, dan pre otvaranja sajma, ostavila Carrie i Dr. Sleep ispod pulta. Međutim, dan pre zatvaranja sajma je radnicima rečeno da mi svi moramo da pokupimo svoje knjige, inače će oni njih podići na pult i prodati. Ja sam imala ogromnu gužvu i uopšte to nisam čula, naravno niko od kolega nije došao da mi kaže to. Tako da sam ja ostala bez Carrie i Dr. Sleepa koje sam verovatno mogla također dobijem za 40 do 50 dinara. U suštini, pošto je knjiga bila 40 dinara, ja sam se otvorila i platila je 50. Sada možemo da pređemo na ostale knjige i to hronološkim redom kojim sam je kupila. U suštini, sve ove knjige koje sam vam pokazala sam uzela posljednji dan. Ali sam htjela da krenem od knjiga koje nisam kupila za sebe, kako njih ne bih ubacivala na kraju. Ovo su, znači, od Stephena Kinga pa nadalje su sve knjige koje sam uzela isključivo za sebe. Prva knjiga koju sam kupila je Agi i ja, 3 priče o čudu, koja nije bila na mom spisku zato što sam mislila da će da izađe posle sajma i onda sam je vidjela na sajmu. I Dušan, bookcatcher, se bio toliko divan da kada je završio sa svojom sajamskom kupovinom i kada mu je ostalo vremena, on se vratio na moj štand i pitao me da li treba da ode da mi kupi neke knjige. Ja naravno nisam imala razmenjene pare tada, ali sam imala 1000 dinara, a znam da je ova knjiga koštala oko 560 ili tako nešto. I poslala sam ga na štand Derete da mi kupi Agi i ja, što je on i uradio. I ja sam mu veoma, veoma zahvalna zbog toga, jer onda ja nisam morala da trčim posljednji dan i do Derete. Isti dan ili možda sutradan, kada nisam imala gužu, sam se vratila do Lagune. Inače, ne kupujem knjige u Laguni na sajmu knjiga, već isključivo na noć knjige. Ali sam ovog puta kupila Molitvu moru Haleda Hosseinija, jer je bila 250 dinara i nije mi bilo poente da čekam noć knjige. Ovo je jedan knjižurak koji se čita za 10 minuta. Ja sam, kad sam rekla dečku da su u pitanju
po koji stih i gomila ilustracija, on je rekao da sam ja praktično kupila slikovnicu, što je zapravo istina, ali iskreno ne žalim, mada mislim da je ovo traćenje papira, ali u redu. Nekako nisam mogla da propustim ovo, iako znam da neću biti nešto preterano oduševljena, jer nije isto napisati roman i napisati ovako nešto. Imam neki osjećaj da je Hosini pritisnut da objavi bilo šta zato što ga ljudi toliko vole, pa je ovo sklepano na brzinu, jer mi ovo ne liči na njega. Ali, mislim, 250 dinara i stvarno izgleda predivno, tako da sam se ja odlučila da je ipak kupim. I to sam bukvalno kupila na putu do WC-a kad sam prolazila pored lagune. Poslednjeg dana sajma trebalo da odem do štanda Dividus i do štanda Public Practicum. Na štandu Public Practicum planirala sam da kupim dve knjige, Mlade Gavrenove i Obojice na kraju umiru. I one su trebale da mi izađu oko 1300 dinara, međutim naišao je kolega koji je radio prošle godine sa mnom na Vulkanu, a koji je ovo godine radio na Public Practicumu, i on mi je, što bismo rekli, svesrdno ustupio svoj popust od 50%, tako da sam ja uspela da ubacim još jednu knjigu Public Practicuma na svoj spisak i kupila tri knjige za 1500 dinara. Dakle, ja jesam kupila Obojice na kraju umiru, koju ja zovem Obojice umiru na kraju, ali pošto je ovo na kraju ovde, kapiram da se zove Obojice na kraju umiru, Adama Silvere, koju jako želim da pročitam. Iskreno nisam nešto oduševljena koricama, ali vrlo često se meni barem ne sviđaju korice Public Practicuma, ali dobro, bitno je ono što je u knjizi. I nisam sigurna koliko mi je koja knjiga izašla, ali je svaka izašla u suštini 450, 500 ili 550 dinara. U suštini pola od originalne cene. Druga knjiga koju sam kupila je, pale su mi sve knjige, prelepo. Druga knjiga koju sam kupila je Mladi Gavranovi i ovdje mi se korica zapravo sviđa, iako nije lepa kao original. Ovo je knjiga Maggie Stiefvater i ja želim da je pročitam već barem 2 godine. Jako mi je drago što je sada izašla i ako se ne varam, vidjela sam informaciju da drugi deo izlazi već u januaru. I treća knjiga koju sam uspjela da uklopim je Neizbrisiva Aleksandre Braken, koja je drugi deo Najmračnijih umova, koji su se meni izuzetno, izuzetno dopali. I skoro sam gledala i film i to mi je probudilo želju da nastavim sa čitanjem ovog serijala. Nadam se da ću da je pročitam vrlo uskoro pa da nabavim i treći deo. I za kraj ostavljam Dividus zato što sam toliko oduševljena svime u vezi sa Dividusom. Dakle, počet ćemo priču ovako. Ja sam otišla u Dividus da kupim Devojku u kuli, Catherine Arden, drugi deo trilogije Medvedi slavuj. Prva stvar je da, ne znam ko je radio korice, moram da proverim samo. Trebalo bi da ima navedeno. Sneža Soković, svaka joj čast. Korice su jedno pravo malo umetničko delo. Meni su i korice Medveda i slavuja i korice Devojke u kuli daleko lepše nego originali. Također sam dobila i beč sa ovom ilustracijom, koji sam pre minut držala u ruci, sad ne znam gde sam ga spustila, tako da u suštini dobila sam bedžić sa ovom ilustracijom. I upoznala sam se sa Jelenom iz izdavačke kuće Dividus, koja je sjajna, koja me apsolutno oduševila. Bila je izuzetno fina. Pričale smo u 10 minuta o knjigama Dividusa, o Gospodaru prstenova, o različitim ilustracijama. Baš je bio onako jedno prirodno upoznavanje i ja sam bila zaista, zaista oduševljena. Jelena je u tom momentu spomenula i da će da mi se javi za saradnju, što sam ja dočekala sa oduševljenjem, jer je saradnja sa Dividusom nešto najlepše što meni može da se desi lično, zato što ja iskreno želim da imam svako njihovo izdanje. Jer ja imam neki osjećaj da Jelena u okviru svoje izdavačke kuće objavljuje ono što ona voli da čita, što je sasvim legitimno. I ako je tako, onda mi imamo apsolutno isti ukus, jer ja želim da imam apsolutno svako izdanje Dividusa i nadam se da će to da se obistini. Kada sam otišla sa štanda Dividusa, 10-15 minuta kasnije, Jelena mi je stigla poruka i ona me je pitala da li imam Opako i Božansko drugi
deo. Ja sam rekla da nemam i ona me je pozvala da se vratim gore kad bude mogla, kako bi mi poklonila ovu grafičku novelu da proslavimo kraj sajma. Ja ne mogu da vam opišem koliko sam ja bila oduševljena. Ja stiže mi poruka, da. Ne mogu da opišem koliko sam ja bila oduševljena ovim njenim gestom i kada sam otišla gore, Jelena mi je, ne samo da mi je poklonila ovu grafičku novelu, već je izvadila dole iz paketa kako ne bih dobila ono koje je stajala na stolu ceo dan. A zatim je, nakon toga, uzela buđenje i poklonila mi i njega. Mene je ovo iskreno ostavilo bez reči, ja ne znam šta bih joj drugo rekla osim da je divna i da se zahvalim milion puta. U momentu kada sam otišla gore, meni je užasno boleo zub, ja sam se vratila toliko srećna. Ja sam stajala ovako na štandu, pošto nije bilo nikog, a nisam mogla prođem od kolega da spustim ovo. Ovako sam stajala na štandu jedno 10 minuta i to je odalo takav utisak da je kolega došao i rekao mi: Jelena, ja mislim da ti za 4 godine svog dečka nisi izgrlila koliko si izgrlila te dve knjige. I ja sam rekla da je to tačno. Tako da, veliko, veliko hvala Jeleni, jer ja sam čitala prvi deo Opakog i Božanskog i pisala sam o njemu i bio mi je favorit ne znam kog meseca ove godine, tog meseca u kojem sam čitala grafičku novelu i jedva sam čekala da kupim drugi deo, samo što sam odlučila da kupim van sajma jer sam jednostavno, Devojka u kuli mi je bila prioritet, kupovala sam neke druge stvari, a svi mi znamo da ja nisam milioner. Kada sam videla da će objaviti buđenje, ja sam bila izuzetno, izuzetno uzbuđena i žao mi je što nije bila na mom spisku da je kupim, baš zato što je Devojka u kuli bila prioritet, jer da je bila na mom spisku otišla bih da mi je potpišu autorke. Ali svakako mi je izuzetno drago što imam, ja ne mogu da vama opišem koliko sam ja srećna zbog toga što sam upoznala Jelenu prvenstveno i što je ona tako divna osoba kako jeste, kao i zbog toga što sam dobila ove dve grafičke novele. Tako da, moj skor koji je bio 3 do 4 kupljene knjige, plus eto ta poklon knjiga od Vulkana, što je eto recimo 5 knjiga, se proširio na 10 knjiga, a ja sam potrošila novca koliko sam okvirno planirala da potrošim. Što je sjajno i ovaj ulov zaista može da se kaže da je ulov, s obzirom na to da sam 3 knjige dobila na poklon, 3 knjige dobila na 50% popusta i kupila Stephena Kinga za 40 dinara. Ja nešto ne bih dužila dalje. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Razmišljala sam o tome da li da pričam malo opširnije o generalnim utiscima, ali evo vidim da snimam 20 minuta, a to bi potrajalo onda daleko duže. Hvala svima što ste se javili tokom sajma, ulepšali ste mi sajam. Hvala mojim kolegama ukoliko se zadesi da gledaju ovo zato što su mi i oni ulepšali sajam i iskreno se nadam da sam stekla prijatelje sa kojima ću se viđati i van sajma knjiga. I vi koji se niste javili zato što vam je bilo glupo ili iz nekih drugih razloga, ukoliko me nekad vidite na ulici ili na sljedećem sajmu na koji se nadam da ću doći kao gospođa da kupujem knjige, ne da radim, sljedeći put iskoristite priliku i javite se. Ja možda nekad izgledam malo nervozno, malo ljutito, ali generalno ljudi imaju takav utisak o meni dok me ne upoznaju. Kapiram da imamo resting bitch face. Tako da zaista nisam mrgud i zaista bi bilo lepo da se svi javite jer želim sve vas da upoznam. I zaista se nadam da ću neke ljude koje sam upoznala na sajmu videti i na nekoj kafi van sajma. To bi bilo to za ovaj video, očigledno je da će ovaj kanal ipak zaista da bude na srpskom jeziku i ja se tome veoma radujem, jer dok mi je nekako ove ostale videe prirodnije da snimam na engleskom, pričanje o knjigama mi je definitivno prirodnije na srpskom i to će da se nastavi. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu, a ja idem da turpijam svoje izlomljene nokte i lečim ostale sajamske rane i nadam se da se gledamo vrlo, vrlo uskoro. Doviđenja!